Jesi na grajso, ali ti si umeo nekoga da namagarčiš, sad ti se vraća. Ama bilo je, priznavam, ama šala, ne ova Coca-Cola četvorica. Ko je sad četvrti? Neki gurbet od Panoramu ili Piliban, na tuj sortu. Neka fantazija, ko je, niko si ne zna. Ja sad idem, a ti ostani ovde u Švajcariji. Malo kasnije dođe da ti moj pisar preda ključeve od prazne kuće. Hajmo, idemo. Će da bog. Čekaj, hoćeš ti njih fakat pandurima čerat? Nemoj tako, čovek je prinuđen. Sačekaj tu. O, bre, da ste li voli koli dođe? Gospod predsednik, dobrodošli. Dalje se. Gospod predsedniče. A se ovdje dešava? Veliko se predsedniče, što nam prvi onaj zver od nas? Koji onaj? Naš pobratim Ivko, gospod predsedniče. Izvolite, sedite. Stvarno, gospodine predsedniče, zar se tako slavi slava i dočekuje društvo? Ostao smo sami u kuću. Kako siročiki, bez tatka. Kako pilički, kad ki kobac uvati majku, pa ga odvede. To je li red? A volešem ga, kako mojega čap. Neće Ivko više da trpi vaš zulum. Pa neko poginuo od našeg zuluma. Vidim, tamanite jagnja, da? Dojadi nam pilećo, pa promeni smo na jagnjeću. Nismo sve sami. Ne. Bilo je neko društvo. Jeli, pošto su sad ove jagnjeće kože? 5-6 groša. Pravim jagnje. Obrati me, operi ove čaše i ja odoh po vino. Jelija, šta ti to sečeš? Jagnje je, gospodine predsedniče. Đurđovsko, od njeg po slatka mandža nema. Izvolite zapunjak, gospodine predsedniče, kalču stolicu. A to ne dolazi ovdje. Nisam ja došao ovdje da se častim, ja sam ovdje po službenoj dužnosti. Zapunjak mogu da uzmem, ali da sednem nikako. Ha. Ne viš, zapunjak i treba da se jede ovako s nogu. E, a sad ćemo malo mi da se privatimo. Ručali su, što ono kažu, i koji su goveda pogubili. Izvolite jedno vino, gospodin predsedniče. Ne. Vino ne pijem uopšte. Samo špricer. Pa znamo. Kakvi bi bili građani da ne znamo šta pije naš predsednik. Aj, može baš, baš može, ali samo jedno. Zašto jedno? Kod nas zar nema. Pa kako sećeš to? Pa ne radi se to tako. Pazi, upamti to dobro. Pečeno jagnje. Iznese se na sto celo, pa se prekrste noge onako po turski, a onda se prstima kida sa kostiju. To ti je toliko slatko da nema kraja. Prste da poližeš. Daj taj nož da ti pokaže. Purek, daj nož. Sam gospod Boga dovede u naše društvo. Bili smo se skroz pogubili. Daj brzo te tanjere stavi uz vatru. Daj tanjere. Da se ugreju. E pa ako hoćemo vruće pečenje, onda se to tako radi. Ako staviš na ladan tanjer, to se vrlo brzo oladi, pa se slojavi. Mada ima ovih ljudi koji to vole i ladno da jedu. Ja, što se mene tiče, ja volim jedno i drugo. Ne. Daj te tanjere. Vuče vam čovek, pa se svašta razgleda. Lako je staviti to na ražanje. Da. Umetnost ima istorija i seći. Dobro, što mi, tatko, sinko, ništa bez školi. Samo učen čovek može spasiti Srbiju. Tako je. Ajde, sad sedite, vi stavite malo u tanjire. Ja ću samo bubreg i malo bubrežnjaka. Daj stolicu. Daj stolicu. Zvolite. Kako klizi, sve se topi. Da još malo špicera. Kako da ne? Špicer, samo zapovedajte. Jer to sigurno knjazova voda, nemoj da me lažeš. Knjazova, Ivko samo nju pije. Neće da usfali. E, to je u redu onda. Ovako se rebarce jede. Gospodine, ja sam dobro. Vidite ovaj deo što je. Uzmijte se i ovaj zapanjak. Dobre, hvala. Glavu, gospodine predsjedniče. Ipak ste vi glavešina našeg grada. Glavu u glavi, kaže se. Evo ja idem zapanjak.